Zdravo svima! Danas ću vam pokazati jedan odličan i efikasan način da izbelite zavese ukoliko su poprimila neku žućkastu ili sivu boju i niste zadovoljni. Onda možete vrlo jednostavno da ih operete. A pre nego što operete zavese, pokazat ću vam jedan trik kako da ne pogubite ove zakačeljke. Ako vam se dešava da nakon pranja vam fale ove zakačeljke, postoji jednostavan način da to sprečite, tako što ćete zavesu da ovako preklopite na pola. Ovo je kraća, ali sad možete i veću, i ovako da urolate. Zatim da uzmete jednu čarapu, ovo je malo veća, i da ovako upakujete ovaj deo. Na taj način se neće otpadati i neće se kasnije i umrsiti u samu zavesu. Zatim ubacite zavesu da se pere. Treba će vam za izbeljivanje aspirin. Dodat ćemo 2 tabletice aspirina. On odlično izbeljuje. Jednostavno ubacite u bubanj. Treba će vam i jedna kesica praška za pecivo. Ovo je super ako vam ostane neki kome je istekao rok. Eto prilike da ga iskoristite. A prašak za pecivo stavljamo u oduljak za prašak. Evo ja ću sipati sada ovaj tečni. Pa uključiti mašinu da pere, ali ću uključiti neki brži program ili ovo ručno pranje kako se ne bi mnogo izgužvale na 30 stepeni. Mislim da je to sasvim dovoljno. Evo, mašina je završila. Možemo da skinemo čarapu, sve na mestu, a zadovoljna sam i kako su se zavese izbelile i oprale. Ponovo imaju lepu belu nijansu. Nadam se da će vam biti od koristi ovaj video. Puno vas pozdravljam, pa do sledećeg puta. Ćao!